sve je oko mene pravo ludilo. Neke stvari nisam tako baš zamišljao. I dragi slušalci, dragi gledalci, vaša omiljena Radio Amnezija. Kakva luna, boli me baš dupe u životu za bilo pogodnje. Ne može nikad vlast protiv se. Tako je. Ja, kako bih ja jel. Da. Ja bih sprdao za stolom. Ceo svijet je tvoj, žena Bože. Pozadnji za kreveta punu kesu limuna ima. I sad ona se našla, kaže ja sam za kole. Koji koji, kad si dala neko nešto? Slobe, rako da se ne obraćaš. Pričala je da će svi saznati s kakva dva ološa živimo u kući. Zanima me ni jedan ni drugi. Jesu stvarno jedno za drugo, veruj mi, mi dvoje. Tebi svako nešto kaže. Tebi je neko rekao, ali nisam ja. Možda ono skuštovaća ona ista koji je ona. Ušao u reality, ova naša momka. Meni kaže, žao što sad je ne uvaš, a mene vako kaže, uvaš. Znači, žena ima već unapred neke lične frustracije. Slobi da kresem ženu, na njoj da bira. Žiža, išao je za mnom, pritiskaš mi penis. I ovako. Od kad ističu, nisam čuo ovo, idi malo dublje. Ima svega. Ako ne ustanete, neću dobiti tortu za rođendan. Pozabavit ću se time, moram reći. A to Rajuna će da počiste dnevnu sobu. Stalo te viče da te volim. Ja sam sirotinski vođa. Saška. Saška. Pri tome vređaš, sinoć, govoreš mi pederu. Ko ti rekao pederu? Rekao si mi ovdje pederu, udario si me parama. Da, noćas. Svi su videli da si brzo. Pa i ti potvrđuješ to. Pa šta da radi kad sam video? Ko si ti da ne daš kad sam ja dao pola svoga? Ja sam se odrekao svoga. Pa dobro onda kažeš pola, ti kažeš daću ceo. This is the Tony Day.